Somos Belovers. Ne mogu više biti tamo. A ovo je moje mjesto. Ovdje ja plešem. Sloboda. Ja nisam ono što misliš. Ja sam iluzija u tvojoj glavi. Jeste li ga čuli? Što to? Duha muškog. Taj zvuk kao da loptica skače. Strah me je. Pusti me! Koliko imaš godina? 5? Mogu to objasniti. Našao sam je na cesti, početilo me na studio i uzeo sam je... Ne, bolje izađimo u slučaju da se duh pojavi. Ozbiljno? Ozbiljno? Je li ovo šala? Ne, ovo nije šala. Ovo je duh u obliku sjene. Pojavi se kad ga najmanje očekuješ. Ma što to govoriš? Ne postoje duhovi, molim te. Kako objašnjavate pojedenu jabuku u Pavlovom uredu? I zvukove u ventilaciji. I ove zvukove kao da loptica skače. Ovakve? Da, takve. Vi ste duh! Kako misliš da sam ja duh? Nisam duh! Da, vi ste duh! Ja nisam duh! Predajem se! Nemoj me pojesti! Ma što to govoriš, Plesane? To nije moguće! Trebam tvoju pomoć. Ako vam pomognem, nećete me pojesti? Neću te pojesti jer nisam duh koji jede ljude. Dokažite mi! Ti si jedina osoba bez imalo mozga u glavi. Andre! Ovdje si. Što ti je? Što je bilo? Ljudi! Duh je slobodan! I njemu. Wow. Vidimo se kasnije, dobro? Bok! Hej, DJ! Hej, kako si? Čini mi se da ćemo vidjeti scenu koju smo čekale. Sviđaju ti se djevojke u studiju, a? Sviđaju li mi se? Jako mi se sviđaju, sve su jako zgodne. Baš su zgodne, Jako, a? Baš jako. su zgodne. Te zgodne djevojke imaju dečke, znaš? I možda se tim dečkima ne sviđa ideja da neki novi dečko hoda ovuda, napuhan i ponaša se kao da je glavni i to sve. Takvi ljudi me živciraju, jako! Tko si oni misle da... Čekaj, ti govoriš o meni. U redu, očito me ne razumiješ. Reći ću ti na tvom jeziku pa ćeš me razumjeti. Ne zanima me od kuda dolaziš. Ovdje nećeš raditi što želiš. Iako tvoja mjuza pali, ovdje postoje pravila mali. Si razumio? Hvala na toploj dobrodošlici.